Darko, prvi utisci, možda samo od... Darko Miličić, čestitku uprkos poraza, prvi utisci. Viš to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, ali misle su neki kurac. Doći ću, jebat ću i mater u pičku svoj trojici, eto to, to ću poruću samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđenu na italijansku pičku, brate. Eto, to ću da kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci utakmice. Ma, govnar, be, popušeni kurac, malo je to napišite, da. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto, to ću kažem. Dobro ste se šibali. Ja ste šibali pičketine, jedna ne sudi ništa, ustro se, jebat ću mu kevicu, malo, ja usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. Da, vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Idem na infuziju sad, razumiješ, oni nas pokradu tu kogona, bre. Eto. Okay.